Pa i nisam, vidim da dolaze da snimaju profile. Ja sam išao na neki razgovor ovdje, nešto sam trebao sa produkcijom razgovarati, tako da nisam snimao profil i ovaj... A da li ulaziš u sljedeći sezonu? Pa nisam siguran, jučer sam isto dao jednu izjavu. Nisam još ni spreman iskreno na tu sljedeću sezonu i nisam 100% siguran i da li bi ušao, tako da... Samo sam se zadesio ovdje na nekom razgovoru, tako da... Mnogi su primetili ovdje, očiviti da je Maja bila sa tobom. Jesto, vozio sam i ovdje, nešto isto išla obaviti, kasnije isto mora doći nešto na televiziju obavlja, tako da... Da, Mata je također rekla za medije da ona nije ta koja će da vas opira, da ste bili zajedno u kafani, što ste ti i Maja radili? Pa ne znam, svako ima neko svoje mišljenje, bilo je tu više ljudi, više djevojaka, više naših prijatelja, sve za drugari, manje više, tako da... Povezuju me sa Majom, ali stvarno imamo druženje, najnormalnije družimo se. Zezamo se, tako ali da. Ali evo Dragana Spasović je rekla da ste u Novom Sadu bili i da ste zajedno. Pa mislim da se Dragana zezala, ali ovaj, rekao je Draganin momak minut prije Dragane, onako kako stvari stoje, tako da, onako kako je Šebez rekao, tako i je. Dobro, ukoliko budeš ušao u Zadru, šta možemo da čekamo od tebe? Pa od mene se uvijek, ja sam neočekivan, tako da... Znate i sami da sam nepredvidiv i može se očekivati svašta, ali ovaj, mislim da još nisam spreman za opće ni da razmišljam o novoj sezoni. Tako da li ćeš možda, ukoliko uđeš ove sezone, više smiriti strasti pa i da izađeš nekim novcima, to si pričao da si izašao? Pa normalno, ovaj, gledao bi da se neke stvari loše ne ponavljaju koje su bile prošle godine, da neke i moje reakcije i neki ljubavni odnos i međuljudski odnos. Pa može se, normalno se može, sve se može, samo ovaj... Poznavajući samog sebe. Ja sam takav, temperament mi je takav, impulzivan sam, brzo i ulazim u te ljubavne odnose, ne razmišljam baš ovaj, o nekim svojim postupcima i onda izađem van. Brže izađeš iz toga. Da, izađem, ne, generalno izađem iz realitija i bez honorara i ovaj, sa... povezivan u par nekih priča sa par djevojaka gdje možda sve to i nije bilo potrebno. Da li si zaljubim sada? Pa nisam. Je li istina da se svađaš dosta sa Majom privatno? Ne. Stvarno imamo normalan prijateljski odnos. Čak možda smo se više svađali u Zadruzi i raspravljali ja i ona nego sad na Jel ti to njen karmi na obrazima? Ne, to mi je nešto, nešto sam natekao, kako sam se igrao sa psom, tako me ugrizo, a i ovdje sam popravio zub, tako da sam malo otekao. Kako si odnosima sa Takijem, Majmi? Pa ja sam ga upoznao na finalu kad sam izlazio napolje, poslije toga ga više nisam ni vidio. Mislim da smo okej, odnosimo, ja imam dobro mišljenje o njemu, ono meni, tako da... Juče je bio ovdje, dovezao je novu učesnicu Denise, si ispratio to? Vidio sam negdje na portalu ili na Instagramu, to ovaj, ne znam o kojoj se djevojci točno radi, znam da je neka manekenka Slovenka. Jeste, da li znaš zbog čega je Maja blokirala? Nema pojma, stvarno ne znam. Ako na slučaju uđeš u novu sezonu, čekajte šutiti ili da si govorio da jedva čekaš i da si govorio? Pa, iskreno kažem ti, ne razmišljam previše o toj novoj sezoni i nisam povodom toga bio ovdje na televiziji, ali ovaj... Ako bi ušao bi da ispravim neke stvari koje su se dešavale u prethodnoj sezoni i da nekako sam sebi pokažem da mogu imati bolje učešće i da mogu bolje biti sad nego što sam prošle sezone. Jel si se čuo sa Minom nakon svega? Nisam, od onog prekida ja i ona manje više nemamo komunikaciju, tako će i ostati. Na to je stavljena točka i sa moje i s njene strane. Ja joj želim sve najbolje, želim joj sreću. Dok ste bili nakon Zadruge, onako, išli ste po nekim raznim apartmanima, jel to isto bio apartman u kom je ona bila sa Mensurom? Stvarno ne znam. Ja mislim da nije. Ja sam njoj rekao da ovaj i neki apartman u koji ona tražila da idemo, ja sam rekao da ćemo ići u onaj apartman koji ja budem uzeo, to još u Zadruzi smo pričali. Tako da mislim da nije. Nismo ja i ona nešto ni dugo bili u nekom odnosu, da smo nešto puno ovaj... išli uokolo, tako da nemam iskreno pojma. I dalje si u Atnaselu ili ne? Nisam od danas ujutro, bio sam evo iskreno do danas ujutro, ali na više sam lokacija, bio sam i ovdje u centru i sestra je meni tu u Beogradu, moji su u Novom Sadu, baka i to s mamine strane, tako da me ima na sve strane, nažalost od danas nisam, idem i sutra na neki put, tako da više nisam u Atnaselu, ali... Ideš sa Majom ili... To je zanimljivo.
Pa ide i Maja, ali ide još dosta za drugara, ide još dosta za drugara, tako da idemo na neku zabavu u Beč, tako da nije jedina Maja, ima ih još. Znači tu je i Šebez, čim je Beč, tu je Šebez i Dragana, dosta njih još. Ništa, hvala ti. Hvala vama, čao.